Председатель общини Вербас доктор Братислав Кажич днешка на Схатски организационного одбору за централну преславу Дня Руснацох наглашал, že община Вербас помогне организацијно и да логистичну потримовку, а у организацијним одборе буду и члени општински ради Виктор Бестермињи, Јована Војновиć и Ксенија Бенце. Bilo bi neozbiljno da i naši ljudi ne uzmu učešće u organizaciji, to je samo znak da smo zaista zainteresovani da ova manifestacija uspe i prođe onako kako dolikuje Vrbasu, odnosno gradu koji je domaćin. Председател културно-просвітного друштва Карпати доктор Дејан Захорјански хварал, že pred njima period pririchtovanja i dobrej organizaciji. 2015 rok bude i rok kulturno-prosvitnog društva Karpati, 25 roki od postojanja društva. Za nami veljo organizovani veliki manifestaciji i ruski i ukrajinski, takže še nas davame, že uspišno realizujeme i to tu predstojeću, jak da povem, manifestaciju. Direktor Zavodu za kulturu vojvođanskih Rusnacov Sergej Tamaš na Shatski naglašao, že še s dohvarkami na čas rušelo i že preslava Dnja Rusnacov u Verbaše bude na visokim urovnju.